Romanom Simeonov pečat ste vi ostavili značajan trag u srpskoj književnosti. Nazivaju ga srpskim Da Vinčevim kodom, kako piše kako izdavač to reklamira. Roman je izašao od 2012. godine i imam osjećaj da ne prestaje da bude zanimljiv čitalačkoj publici. Tražen je u bibliotekama, u knjižarama je uvek negde na prvim policama. Možete li nam reći nešto više o tom romanu sada, kada pogledate unazad, kakav je odnos prema tome? Ako pre tog romana ja sam napisao moj najbolji roman Oko otoča koji prati porodicu otočana u 50 godina, 48 do 2002. I to je klasičan roman, naravno. I verovatno ću retko napisati, teško ću napisati bolji roman o tome. I onda kad se dogodio požar na Hilandaru, nekoliko godina kasnije, mene je stvarno kopkalo ono što je mnogi od vas, verovatno, ko je zapalio Hilandar. Ja sam sa tom idejom otišao na Hilandar, ne znajući mnogo sramote, u stvari nije me sramote. Da priznam, ja sam dete vojnog lica, dete do otočana, znate da smo bili strajnuti od onoga što je religija. I sad je svi polako otkrivamo. I vidimo koliko imamo rupe, ne samo u obrazovanju, nego uopšte rupe u glavi, tako se nazove moju zbirku satiričnih priča, rupe u glavi, za koje sam dobio nagradu Rade Domanovića. To su samo te rupe koje su i zbog toga što su pogrešno vaspitovani učeni u školama. I onda sam ja tamo kao svaki navalentni novinar zaustavljao monahe, vukao i zarukao i pitao ko zapalio Hilandar. Naravno, ja sam njima tako smetao, ono što su njihova dnevna poslušanja, zna se tačno šta ko radi svaki dan. I uvijek sam dobio isti odgovor, Božja volja. Dakle, ako je Božja volja, dakle, treba se da prihvati, da li te Bog kažnjava, nagrađuje ili samo opominje. Sigurno te ne nagrađuje time što je izgorilo 52% nečega staro 8 vekova. Sad ovo drugo pitanje me napravilo da počnem da razmišljam na drugačiji način o tome ko su ljudi na Svetoj gori i kako je njihov način života. Pitao se šta je najveće bogatstvo na Svetoj ili Svetoj gori, kako je pravilnije. Oni kažu Isus Hristos, naravno, Hristo je njim, oni su Hristu. Ja pitam šta je u materijalnom smislu najveće bogatstvo i dobijem odgovor koji otkriva suštinu njihovog života. Dakle, šta je najveće bogatstvo u materijalnom smislu na Svetoj gori? Oni kažu kapak vode ka zagradu. I dakle, ta rečenica mi otvorila jedan potpuno drugi ugao gledanja na život, na to ko su oni i zašto žive na način na koji žive tamo. Posle kad sam se vratio u kući, mnogo sam razmišljao o tome i morao sam ponovo da se vratim na Hilandar i počeo sam da brojim stope, udaljenost jednog objekta od drugog, tako da oni, sve sam to posle uvukao naravno u roman, da oni koji pročitaju kažu imam utisak kao da smo bili u Hilandaru. Ta knjiga ima 19 izdanja latiničnih i 5 izdanja ćiriličnih, onako specijalno sa zlatnim koricama. Kuća je naravno pravila reklamu, moja kuća, time sam ja kao srpski Dan Brown, daleko to od toga. Iskreno rečeno, mislim da sam u literarnom smislu bolji od njega, da on jedino bolji u tome što daje sebi za pravo da može da se igra i religijom. Ja nemam nijednu grešku do sada istorijsku, religijsku u mojim romanima, sam jednu, prebacio mi je iguman Hilandara, zašto sam napisao u toj knjizi da je Sveti Simeon dok je bio, dakle, kao sveta vremena, zašto je pobio toliko bogumila. Ja sam rekao, zato što je to prvo istorijska činjenica. Istina, to je da svirati, kaže, dobro, ne treba sve reći, ali kažem, to je jako bitno kontekst u kome se to događalo. Dakle, da su tada nadvladali bogumili, to su bili protiv nošenja oružja, protiv državnog ustrojstva, protiv vladara, mi sad ne bismo sedeli ovdje. Pojeli bi nas verovatno neki ljudi. Dakle, treba, tako da sam ja u svim mojim knjigama tražio taj istorijski kontekst, bez obzira koliko oštar i koliko može da zaboli nekoga danas kada razmišlja o tom vremenu. A bez objašnjenja konteksta teško shvatiti istoriju zašto se nešto događalo, kako se događalo u to vreme.